Osmi internacionalni Dragon Boat festival i četvrti Eurocup se održavaju ovog vikenda kod sudijskog tornja na Adi Ciganliji. Ukoliko nećete na Sava promenadu, onda možete ići na Adu Ciganliju, tamo ćete sresti i našu Janu Stanić. Na Adi Ciganliji su u toku trke zmajevih čamaca. Ovde će biti preko 300 takmičara iz 9 različitih klubova, ali naravno očekuju se i gosti koji će stići iz Irske, Rumunije, Hrvatske, Republike Srpske. Danas je prvi dan trke, a sa nama je danas Tuana Duduković ispred opštine Čukarica. Šta nas to čeka ovog vikenda na Adi Ciganliji? Ovog vikenda nas očekuju trke zmajevih čamaca, zaista jedan divan spektakl na vodi. Danas su na programu trke na 500 metara, tokom sutrašnjeg dana na 200 metara. Evo, upravo se odvija jedna finalna trka na 500 metara u miks kategoriji. Znači, zastupljeni su veslači oba pola u čamcu. Takođe imat ćemo trke potpuno ženskih timova, muških, možda su trke ovih mešovitih onako najatraktivnije. Trenutno su na programu trke u malim čamcima. U malim čamcima imamo 10 veslača. Takođe postoji standardni čamci, u njima je 20 veslača i kao što vidite postoji još 2 člana posade, a to su bubnjari i kormilari. Zaista onako jedan spektakl na vodi. Moram da kažem, organizacija je odlična. Zaista kao da smo na nekom svetskom događaju, sve, da kažemo, podređe onima koji učestvuju. Tako je, ovo inače danas se održava četvrti IDBF Eurocup, takođe 8. internacionalni festival. Imamo ovde danas organizovano i državno prvenstvo. Potpredsednica Evropske federacije danas ovde sa nama. Bila je i prošle godine i bila je oduševljena organizacijom, tako da smo i predloženi da se naredno evropsko prvenstvo održava ovde baš kod nas u Beogradu, da očekujemo više hiljada takmičara iz cele Evrope. Odlične vesti. Kada govorimo o onom revijalnom delu, to je zaista jedan, da kažemo, jedan poseban deo ovog događaja. Vi nam recite više. Zaista poseban i najemotivniji deo ovog događaja. U pitanju je trka roze dama, to jest žena koje su pobedile rak dojke. Inače, možda i nije poznato toliko da je ovaj sport upravo idealan za žene koje su pobedile rak dojke i taj pokret koji prave pri zaveslaju pomaže im u tom oporavku. Tako da mi ovde imamo tim žena koje su pobedile rak dojke. Veoma nam je drago što su se pridružile i roze dame iz Zadra, a očekujemo već sledećih godina da dođu iz drugih gradova. Prosto jako je bitno da se pošalje ta poruka koliko je važna prevencija i rano otkrivanje karcinoma dojke, a takođe i da život posle raka dojke nastavlja dalje. Oni u ovom čamcu imaju taj duh zajedništva, bodre jedne druge, sve su prošle kroz iste stvari i evo vidite, ako one mogu da veslaju, onda mogu i svi ostali. I da najavimo za sutra, ko se može da dođe? Sutra su na programu trke na 200 metara. Svi Beograđani su dobrodošli ovde da dođu da uživaju u trkama zmajevih čamaca. Zašto da ne, možda se nekom dopadne i nastavi da trenira. Moram da napomenem da je ovo sport za sve. Ne postoje ograničenja ni u polu, ni u godinama. Vidjet ćete kasnije će biti na programu ovde i trke seniorske, gde neko ko ima i više od 40, 50, a zašto da ne i 60 godina, može da se takmiči u svojoj kategoriji. Imamo i ove najmlađe kategorije, juniorske od 12 godina pa nadalje, zatim ove koji su, evo nam je ekipa iz Banja Luke. Oni su naši gosti već drugu godinu. Ove godine smo mi bili u Banja Luci i tamo pokrećemo ovaj sport, tako da nam je jako drago da se taj sport širi i da ima sve više poklonika. Najvažnije je da širimo taj sportski duh, kao što mislim i da jesmo. Hvala ti puno. Ovo je bila Ana Duduković ispred opštine Čukarica. Jedan lep predlog kako da provedete vašu nedelju. Dođite ovde, bodrite timove, bit će naravno i ženskih i muških, ali na kraju krajeva ono što je jako zanimljivo i ovi naši najstariji sugrađani, da vidimo njih malo kako veslaju ovde na našem Beogradskom moru ili ti Adi Ciganliji. Toliko o ovom javljanju. Hvala ti, Jano, na ovom uključenju.